Jedes ist auf Zahn. Jedes. Stati, to svilicu. Ja, što si se namestio lepo, ja. Šta ti je to ustio? Pa jesi normalan, bre. Ha? Pa jesi blesa, bre. Jeli? Jeli, bre. Ha? Što bi rekao moj drug Tomo, dvocifreni. Jaj, dečko. Pa dečeš. Ha? Jeli? Lepo. Zadovoljio me vrh. Plitko se držao. Opa. Ideš u Ibar mali. Opa.